Da dobijem vreću brašna još. Sad ćeš ti dobiti skiraj se. Nisam, rekla sam pa ne da nađem televiziju, ja nemam to šta je. Sad sam bila pred kompleksom, gore Sabinice, ja plačim. Vreću brašna. Ništa se ne skiraj, sad ćeš dobiti brašno, dobiti se. Ništa se ne skiraj. Ima narod koji će pomoći, za ostalo se ne skiraj. Ljudi, vjerujte da se već prodaje. Ja nemam para. Ja da imam para. Zato smo i došli lično da vam damo uru. Ja se ne bi pravila budala, ja ne bi izdala. Ovo je sramota. Ovo je sramota. Sve znam. Mene hoće security da me udara, kaže nemoj meni da misli. Ja nemam sutra što je. Emre, evo ga. Meni daje sada, jedi. Ima i žak brašna, ćeš isto ovoj ženi. Mene u vreću brašna. Ješ čuo, Emre? Emre! Poručite ko nam donosi. Što više more narodu ovako. Pet kamiona iz Cazina je krenulo, ja ne znam jel oni daju to u ruke. Mi smo došli ovdje u ruke. A znam, zato smo i došli. Ja ne znam kako kome daju. Ja čitavo jutro. Dan mu komši, kaže, odnesi tuda i tuda. Nemoj mi da reći, daj mi 5 kilo, ako moraš reći. Doćeš ti, ništa se ne skiraj. Emre! A čekaj, evo samo vidiš koliko je, ima svega. Ja ne mogu vjerovati, ja sam srčani bolesnik čovječe, ja sam neki dao 7 tableta. Ma ne mogu se smiriti. Gdje će mahati? Ja sam sve bašću pocijala, meni je to sve sjelo odnijela, nema više ni luka, ni kontura, ni graha, ni ničeg ni. Ne mora ako imate 5 kila, meni dojete 5 kila da šalite.